Može. Ne daj Bože da mu je prave kosu, čarape bi mu sklacio na noge. Alo, što radite ovo? Ovo je moj teren, brat. Ajte odavde. E, lijepog li posla, majko sveta. Potrebna radnica. Može li radnik proći? Ovo kada ti je odeljenje iz mašinske je dolazilo. Ovo kad bude Euroviziju, neđe vodio sa Sabrijom, ako Bog da.